Dobro jutro. Danas, ljudovi moji, idemo, a neću da kažem gde. Idemo na jedno mesto, iznenadit ćemo vas. Nije ništa onako specijalno, nisu šume, nije shopping. Idemo jednostavno da se opustimo i da uživamo malo. Nadam se da ćemo uživati, ako će nam klinci dati koliko toliko da uživamo. Inače idemo opet u Sloveniju. Nije daleko, jedno sat, možda satićak vremena od nas gdje mi živimo. Imamo rezervaciju 1, krećemo negdje oko pola 12. Trenutno je oko 9, prošlo je 9. Sad smo pogledali novi vlogić što smo stavili. Mamica je na terasi malo da ispuši jedan cilj. Mi se spremimo i polako krećemo ka Sloveniji. Idemo malo ranije, malo se Saša istrači tamo da se izmori. Evo ga ljudi, spremni smo, idemo dalje. Mališ još da se presvuče, pošto ima mala majica već, dete izrasta sve brzo stvarno. Svi smo spremni, stari sin spremno ovdje. Dumbus koji treba nositi dole u podrum, to čačka. Idemo dole u auto, ovo je outfit za danas. Idemo ljudi. Evo ljudovi, spremili smo se u auto. Mama ih maže malo protiv sunca, pošto sunce baš jako da ih ne opeče toliko. Idemo dalje, nastavljamo, pičimo. Vidjet ćete iznenađenje da idemo. Evo ljudovi, mi smo stigli. Aha, vidite da smo stigli. Opa, došli smo u Harry Potterov restoran. Evo Mališa, koji uvek
On je navikao na avanturu, on odmah ide da istražuje. Da, ajde da vidimo šta ima vamo, ajde. Šta ima vamo, Sale? Daš mi ruku? Tu igraju golf! Tu igraju golf. Eno, golf tu udaraju tik. Tata nikad nije igrao golf na velikom. You're entering golf course area. Walk at your own risk. Do not leave marked walking paths before crossing the golf course. Make sure the players are not playing towards you. Keep your dogs and the leash. Get off the bike. Get off the bike! Evo ga. Ali šetaš na svoj rizik. Ako te udari lopta, ti si kriv. Nisu oni krivi. Da. Šta je to? Šićarka, bebo. To je šićarka. Da. Gdje tu igraju golf i pejzaž kad igraš golf. Ajde vidimo šta kako igraju golf. Hoćeš da vidiš golf? Jel ćeš biti budući golfer? Ćeš biti budući golfer? Ćeš igrati golf? Znači ovdje je prelepo, čovječe, prelepo je ovdje. Znači ja iako ne igram golf, mogu biti igram golf. Majke mi, mogu biti igram golf. Koliko je brutalno. Baš ono... Odatle udaraš isto. Ali ono, brutalno. Evo ga, restorančić. Idemo u restoran. Evo ga Hagrid. Hagridovo. Auto onaj, s filma. Zanimljivo. Dobro, imamo rezervaciju. Molim? Hoćete dječji stol? Može, imamo... Ok, gdje ćeš? Ništa, ovaj ćemo stol. Može? Šta će se stavno s njim? Što dobro izgleda. Jedno ga Voldemort. Ajde, postavi ga. Voldemort. Je dobro urađeno. Šta ćeš nam, Sale? Slytherin. Saša, šta ćemo? Šta ćemo, ja sam nikamo govoriti. Ljudi, ovo je moćno. Znači, vuče steze, dobro pića, ali ima stvarno ono zanimljiva imena. Ocean Wizard, Phoenix Ball, Magic Garden Ball, Muggle salate. Baš ono, baš interesantna imena. Salate. Mi ćemo uzeti, ja ću uzeti ovaj Dragon's Fire. On ti je 100% beef, cheddar, cheese, house, bla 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 bla, ali ljute, ja volim ljut, a žena će Phoenixu, ona će biti Phoenix. I pićemo, šta ćeš piti, Olja? Molim? Griffin Potion, jagoda lubenica. I? Koju? Te. Ok. Magic. Ja ću... Slytherin Potion. Cold-side Potion. Huff Potion, ne? Ja ću, ne znam. To su ti limonade, jel da? Wow. Ništa uzet ću ja to isto. Griffin Potion. Sašica je baš umoran. Izmorio se od... Rano je ustao u pola 8. Smo ustali. Zaspaće za stolom. Evo ljudi, naručili smo da jedemo, sad čekamo hranu. Mališa, Saša je gladan, ko lud. A to je baš ugodna atmosfera.
Dobili su ove štapiće. To jest... Ove... Vons. Hvala. Nećeš? Može da, najbolje kod nje stavi sve. Ovaj mali će sve da zgrabi. Legendarna magija. Voda kao dobro! Ljudi, vidi kako izgleda to piće. Lubenica i jagoda. Lubenica i jagoda. To ćemo prvo da probamo. Mogu reći da je ukusno baš. Budući Wizard. Sad će on baciti neku magiju. Sad će onda natera brata da poleti. Ajde. Kažeš. Kako? Wingardium Leviosa. Okej. O, 2. Samo da ga on ne uzme. Popijemo magičnu kafu. Šta je baci? Baciš štap? Probamo magičnu kafu. Dobre. Wow, vidi Saša, šta se dešava? Ode nam, gdje ode nam? Šta se dešava? Wow! Šta? A? Stiglo je jelo. Domaće, pa rekao da probamo niko domaće mališa, naravno da jede. Chicken nuggets, mama se igra. Fino? Jel' fino? Wow! Mogu vam ljudi reći da je ovo ukusno. Domaće sve. Dao sam burger, ali stvarno fino je. Jedna domaća. Domaća rakijica. Ukusno. Hvala lepo. Šta će ti tata dati? Sad nemoj da propustiš priliku ko prošli put. Ni slučajno. Neću. Evo ga. Hoćeš ja, mama? Desert. Evo ga ljudovi, mi smo završili sa ručkom. Restoran je ekstra. Mogu vam preporučiti ako ste u blizini ovdje, da dođete u restoran. Gostoljubivi su, ukusna hrana, ukusno piće, sve ukusno, znači stvarno nećete se pokajati. Ja sam se baš najao, ja sam mislio da se neću najesti, ali sam se najao i stvarno je fino bilo. Preporučujem vam da dođete ovdje. A mi sad idemo dalje, vidjet ćemo da li ćemo ići na jedan vodopad tu u blizini ili idemo kući, tako da... Evo ljudovi, došli smo na jedno mjesto, tu ima jezerce, ima neki most. Lijepo izgleda, pa idemo malo tu da prošlimo. Da se prosunčamo. Šta je ovo, Saša? Voda! Voda, šta je to tamo? To patka, Saša, a? Hajde. Se presušilo. Nema ni vode, eno tamo ima voda, mama. Hajde Sale, vidi da ide mama. Hajde. A stavi kapu, tu je sunce. Tu si je sunce, daj tati ruku. Hajde. Obala, bravo. Sišli smo, preživjeli smo. Hajde sad za mamom, brzo. Hajmo.
onaj jezik. Tamo snijeg, ne znam da se... Snijeg! I kako tu piči voda, Sale? Da pipnem da li je ladna? Pa fino je kad mi se ugrelo u ruci dok ja nisam došao do tebe, čovječe. Va. Bravo. Nek putuju kamenčići. Ovdje sigurno dolaze iz planine, jebi ga. Enen ti tvoj snijeg tamo, ovdje, vidimo se. Ajde, ja tebi ko malom detetu, ajde. Ti, kažem ti ja da je ledena. Nemoj Sale ti. Jesi ti rekao da je ledena? Ledena je voda jako. Wow, wow. Ali fino. Fino je. Ne znam koliko me čujete. Tu baš duva vetar, ali nadam se da mi dobro čujete. Ovo je baš prizor, da kažem. Ja bi otišao sad ili tamo, otišao bi ili tamo, u tom pravcu, ili bi otišao u tom pravcu, što bi da istražujem ono. Seli smo malo. Svi smo seli. Saša se zanima. On je živo da baca to kamenje u vodu. Odneše mu vetar kapu. Moramo je presresti. Nekako. Uspeo. Tu je. Sad su mi noge mokre do jaja, ali to će se sušiti sve. Noge su mi mokre do jaja. Nemam ja druge patike čarape, ali nema veze. Malo hladnoće na nogama, neće više škoditi. Tako je. Sve dobro. Nema veze. Sve super. Spasio sam. Uspeo sam. Ušao sam 3 puta u vodu. Ali sam uspeo. Žene me gledaju tamo šta radim. Ja ulećem u vodu. Mokre mi noge, čoveče.
ćemo se slikat ovdje. Koji onda u zoološkom vrtu što smo bili? Saša je mrtav umoran. Sale je mrtav umoran, a i ovaj je moja duša. Moja duša. Evo ljudi, svratili smo usput u Mercator da žena kupi Sašeno, njemu mora da je gotov. Gotov. On je zaspao. Stali smo tu u Mercator, uzme salame, pošto Saša obožava salame. Tu imate salame što on voli isto. Onda smo stali tu Dorna uzme, pa ćemo da nastavimo dalje. Pošto on zaspao, ima neki skoro sat vremena da u kući, on sad spava ko pravi. Zaspao umoran, ja nije spavao danas, čitav dan nije spavao. Baš je umorno dete i onda sad, pošto je umoran toliko, nije spavao, sad je zaspao. Ništa ljudi, javit ćemo se kad stignemo u kući. Ovaj mali da zaspe, bit će ekstra. Joj ljudi, stigli smo. Ovo je bilo stvarno ludnica, čača. Kuvali smo se, ne znam, znači kad smo počeli da se vraćamo, 32 stepena. Stigli smo kući, bili smo, svratili smo u Mek. Tu znamo, ženi se jeo cheeseburgere, tajde. Sad smo došli u kući, pretoplo je sve sreće koja je žena ostavila upaljenu klimu. Malo je rasladilo. Sve samo bilo ekstra, oprema je odlično poslužila, stvarno u restoranu su bili ekstra, stvarno su bili ljubazni, potrudili su se i onda baš je bilo, restorančić nije veliki, mali, ali stvarno onako slatko je. Ako neko prolazi blizu, nećete se popati, stvarno, hrana je brutalna, ja sam se, pojeo sam tu neku domaće gnoke, mogu sam još, ali kad sam poslije palačinke, baš sam bilo ono tamo, nisam se prejao, jer nisam ni jeo čitav dan, a nisam ni ostao gladan. Tako da ljudi moji, hvala vam što ste gledali još jedan vlog, nadam se da ste uživali, mi smo stvarno uživali, bilo je ekstra, vremena poslužilo i vidit ćemo se na sljedećem vlogu, to je sljedeći vikend idemo na rođendan u Hrvatsku, tako da 3 dana ćemo imati, znači će biti malo duži vlog. Hvala vam još jednom ljudi što gledate uopšte vlogove moje i nadam se da uživate ko što i mi uživamo, da istražujemo, da snimamo. Još mi treba malo da se više opustim što se tiče snimanja. Hvala vam još jednom što ste gledali, ljubi vas brat, lajkujte, subscribeujte se, podelite ovaj video sa svima koga znate. Ćao, idemo se u sljedećem.